dve decenije kulturno-umetničko društvo Elektroporcelan organizuje festival posvećen dečijem ansamblu, ali i dečijim ansamblima iz drugih gradova. Sa nama je predsjednik društva, Obra Popović. Recite nam šta je to što ste pripremili ove godine i ko su vaši gosti? Izvešćemo po 29. put koncert pod nazivom Oni koji dolaze. Sama reč govori da se radi o dečijim ansamblima. To je ono na čemu sva društva se zasnivaju i to je onaj potencijal koji će kasnije da te mlade umetnike izrodi u one prave koji će verovatno svoja društva i ime svojih društva pronositi širom svojih gradova, širom Srbije pa na kraju i sveta kada budu gostovali van naše zemlje. Kao što sam rekao, pre 29 godina sastalo je se pet drugara, predsjednika pet ansambala, koji se dogovorili da neizmerično pravimo po festival. U jednoj godini, znači svi pet da budu domaćini. Ovoga puta smo domaćini mi, a mogu da vam kažem da smo bili u Trsteniku, bili smo i u Zrenjaninu, došao je red na nas da mi budemo domaćini, da budemo organizatori ovog festivala. Tako da nadam se da svi koji budu došli, a vidim da publika u velikom broju pristiže, moće da uživaju u meću ovih mladih umetnika. Ono što sam htio da ekskluzivno za vašu televiziju kažem, to je da je sinoć u Valjevu održan festival pod nazivom Zlatni opanak. To je veliki broj ansambala, preko 20-30 koliko je bilo juče u Valjevu. Naš peti dečiji ansambl osvojio prvo mesto, a naš prvi dečiji ansambl je osvojio drugo mesto. Tako da su to zaista jedan veliki uspeh dece i članova KUD Elektroporcelan i evo ja im zaista i javno i preko vaše televizije čestitam na zaista lepom priznanju i nadam se da će publika moći večeras da uživa u njihovom umeću. Koliko je važno za njih da se što češće i u tom najmlađem uzrastu pojavljuju na sceni pred publikom? Pa mnogo je bitno, mnogo je važno, jer svaki nastup mnogo znači, automatski je dete sigurnije u nastupu, u ponašanju, u osmehu, tako da svaki koncert mnogo znači, kao i u sportu i bilo u kojim drugim aktivnostima, kako bih rekao. Tako da sigurno je mnogo, mnogo bitno i mnogo važno. Vam čestitamo na rezultatima postignutim, ali i na organizaciji ovog lepog događaja. Hvala lepo i ja samo hoću da kažem da pred ovim članovima KUD Elektroporcelan stoji zaista jedna burno leto, jer mi već 23. juna odlazimo na veliki festival u Trebinje, zatim 1. jula odlazimo na festival u Tursku i 25. jula odlazimo na turneju Španija-Portugalija. Tako da su to te turneje, da kažemo, te međunarodne koje su već ugovorene i čekamo samo vreme da bi krenuli na te turneje. Nadam se da ćemo na najbolji mogući način predstaviti naše društvo, naš grad i na kraju našu zemlju u celini. Sa nama je jedan mladi član kulturno-umetničkog društva Elektroporcelan. Kako se zoveš? Nikola Maksimović. Nikola, šta ćeš izvesti ti danas? Danas ja igram koreografije Dajte nam dajte iz Jasenice, igre iz Niša, igre iz Šumadije i igre iz Užica. Reci mi, koliko si do sada ti nastupao na ovakvim festivalima? Pa iskreno ne znam, ovo ja mislim da mi je 20. koncert. Znači ti imaš dosta iskustva? Pa da. Nema treme danas? Nema. Ko je došao da te gleda? Pa mama, baka i još dosta njih. Reci mi, zbog čega si ti zavoleo folklor? Pa pre svega pošto su drugari počeli da mi treniraju i sviđa mi se pošto čuvamo tako našu tradiciju. Šta je to što najviše voliš u KUD-u? Pa da igram i to. I se lepo i družite i putujete, jel' tako? Da. Ove godine putujemo u Tursku. Danas u Aranđelovcu na otvorenoj sceni nastupit će i kulturno-umetničko društvo Brašević iz Šapca. Sa nama je Goran Džinović. Kako vam se dopada za sada atmosfera ovde u parku Bukovičke banje i šta je to što ste vi pripremili? Pa mnogo je lepo ovde u Aranđelovcu. Mi smo već godinama prijatelji sa Elektroporcelanom i Aranđelovcem. KUD Brašević Šabac je ustanova koja već postojanje ove godine je 118 godina. Pa pripremili smo igre iz Levča, igre iz Ponišavlja i tu je naravno KUD Mača iz Mačarskog Pričanića koji će izvesti igre iz Srbije.
Ovaj festival je tradicija i upravo je posvećen najmlađima. Kakvo umeće i kakvo zalaganje pokazuju vaši dečji ansambli? Pa, mi smo osvojili i prošle godine pripremni prvi osvojio prvu nagradu na Đurđanu i zlatnu plaketu na republičkom takmičenju folklornih ansambla Srbije. Tako da naše običaje, naša tradicija je došla ovde u Aranđelovac da pokaže deca kakav je običaj, kakva je tradicija u igri. Ovi festivali su jedan od načina da se popularizuje folklor, očuvanje narodne tradicije, pesme, igre. Šta biste vi poručili najmlađima u tom smislu? Pa najmlađima da čuvaju tu našu tradiciju i da ih prenose kao što smo mi prenosili i da je to nešto najveće naše blago Srbije što postoji. Mi razgovaramo danas u parku Bukovičke banje i sa Anđelom iz Kulturno-umetničkog društva Brašević iz Šapca. Da li si prvi put ovde u Aranđelu? Jesam i baš je lep grad. Kako ti se sviđa ova naša scena? Baš je lepo sve. Obišla sam i park. Čuli smo šta je to što ste vi pripremili i koliko je bilo nastupa u ovoj godini? Pa bilo je poprilično, možda slagaću vas, peta mislim da je bilo sad. Koliko dugo ti igraš folklor? 2014. Šta je to što te je privuklo, zbog čega si zavolela folklor? Pa sviđa mi se prvo nošnja, sviđa mi se, svi smo kao zajednica, kao porodica i čuvamo tradiciju. Folklor je nešto što može da obogati život i svakodnevicu, jel tako? Tako je, svuda prođete, vidite razne kulture i sve. Sa nama je i Sava, je li tako? Koji je takođe iz Šapca. Dakle. I reci mi kako se tebi sviđa ovde? Pa mnogo mi se sviđa, stvarno mislim da je stvarno lepo, da se svi trudimo, da se može steći mnogo prijatelja i tako lepo se provede. U čega si ti zavoleo folklor? Zavoleo sam ga zato što je moj brat počeo da, prvi on počeo da igra i onda sam vidio neko njihovih proba i nastupa, pa sam htjela ja da probam i tako sam i zavoleo. I koliko ti je trebalo vremena da savladaš narodne igre? Pa možda oko godinu dana, tako nešto. I koju igru najviše voliš? Igru iz Ponišavlja. A zbog čega? Zato što ja volim nekako brze igre i lako se rade i brzo prođu. Kao što smo rekli, učesnik i ovogodišnjeg festivala Kulturno-umetničko društvo Tradicija iz Trstenika. Kako vam se dopada ove godine atmosfera ovde u parku Bukovičke banje? Pa pre svega veoma smo radosni zato što smo se ponovo sreli sa prijateljima sa kojima preko 12 godina sarađujemo veoma uspešno. Svake godine se viđamo i u Aranđelovcu i u Trsteniku. Svakako da je park Bukovičke banje prelep, atmosfera je vesela, mnogo je dece u narodnim nošnjama, mnogo je tu lepote, mnogo je mladosti, čuje se muzika, veća graja i to je nešto najlepše što svima nama treba da bude na prvom mestu. Thank you.